ti loš čovek, razumeš? Ja nisam loš čovek. Ja nisam ta koja je spavala sa oženjenim muškarcem pre 5 miliona ljudi. Da, znači, da. To je činjenica. A ti bi to isto radila da nije on ovde. Ne možeš to. Slušaj, ne možeš to da prikriješ time. Ne možeš da prikriješ time da govoriš da si ti zaljubljen, da imaš pravo. Ti samo činiš štetu sebi, ne činiš meni. Činiš sebi štetu time što spavaš sa oženjenim muškarcem pre 5 miliona ljudi. Da, i spavat ću. Gde te tata i mama gledaju. Da, pravo. To se to ne vidi, i meni ko ne vidi se ništa. Ti se sama kanališ. A ti, čuti, molim te, skinala si se gola u spavku. Ti se sama kanališ. Čuti, molim te. Ja se ne jebem pre 5 miliona ljudi. Pa ti bi to radila. Ja ne bi to radila. Ti bi to radila da... Ti bi to radila da nema njega, nego hoćeš da budeš sa sve. I time što meni upadaš u reč, ne želiš da ja izgovorim nešto što tebi ne odgovara. Pokazuje se ti jedna palavica, to trebaš uvek da si igra u petku i da piše pisma i tako dalje. Znači, nimalo se ne razlikuješ od mnogih ovde ljudi. Tako, nemoj da držiš moralne prilike drugima. Bare nisam zlo. To što ti misliš da sam ja zlo, kako je on mene predstavio da bi sebe oprao, on se predstavio kao dobro. Ja sam promenila mišljenje o tebi. A vrlo sam ja dobro znala. Čim sam ja došla, sam ja vrlo dobro znala tvoje poliranje i tvoj prilazak meni, kao da ne bi ispalo da si ti šlihtaš meni i tako dalje. Ja vrlo dobro znam kakve si ti instrukcije. Ja sam to iskreno uradila, ali razi kod tebe. Ti si pokušala preko mene da dođeš do njega. Znaš zašto? Jer ti još uvek stalo i bolite što ga bolim od tebe. Bolite to, bolite. On je poslednja osoba sa kojom bi ja bila. Na svaki način pokušala da dođeš do njega, samo da budeš pored njega. Ti ćeš devojčice tek videti. Šta ću da vidim? Kakav je Slobodan. I zašto ja, gde je on poslednja osoba sa kojom bi ja bila. Jedva čekam. I ja jedva čekam. Ja sam i prva rekla na početku ovde da je vaša najveća kazna da budete zajedno. Ja ne moram da kanalim tebe. To je najveća kazna što si kupila njega, to je tvoja najveća kazna. I to ti je krivo, hoćeš da umreš zbog toga. Ja sam prva tela razvod, alo, o čemu pričamo? Pa što nisi, što ga nisi podala? Najveća kazna je da ostanete zajedno. Ja ne moram da kanalim tebe, to ti radiš sama. Ne, ti sebe kanališ. Što se tiče Slobodana, ja imam potpuno pravo da njemu kažem bilo šta. A ti mala balavica jedna. E, ajde. Ti si poslednja osoba koja meni može bilo šta da kaže. Možeš da kažeš, kao za druga. Ali ja treba da te bude sramota. Ja tebi nisam ništa u životu da kažem šta ja hoću. Pre nego što nisam meni kažeš nešto. Nisam ja kriva što ti brak nije bio dobar. Nisam ja kriva što ti ljubav. Da nisam bila ja. Bila bi neka Marija, bila bi neka Katarina. Nisam ti ja kriva zbog toga. Upravo, zato kažem, nisi posebna u tom smislu. Frustrirana si zbog toga što ti ostavljena. Samo zato što ste u jednom zatvorenom prostoru. Dobro, evo vidjet ćemo. I za, pa upravo to ti kažem, vas dvoje nećete uspjeti s toga. A to je tvoja želja, ti si zlobna, ti si zlobna. Nije to moja želja. Ali vidjet ćeš, a ja ti vidjet ćeš, ja čekam da vidiš, jer, ti ćeš pozorana ako treba jedan pak. Veruj mi, ti ćeš tek vidjeti kakav je Slobodan, dobro. A veruj mi da ja ne moram uopšte da vas kanalim. Evo tvoj prelepi osmeh, kao i uvek. I njega, i komentariš me ti odvratno sarkastično i ironično. Ko ima šta da komentariše, meni može sa tobom da kaže. Meni pa neće niko da ti kaže, ti se švihtaju baš po toga da bi ostali do kraja. Ja ću ti kažem do kraja, meni si isto potrebno da bi ja ostali. Pa dobro, nek se štite, to je neko problem. Jer se vas zbog mene, alo, zbog mene ste ovde oboje. Ja to i njemu kažem, zbog mene ste oboje. Pa lepo mišljenje imaš o njemu. Ti si ništa i on je bio ništa, razumeš? Ti lepo mišljenje imaš o njemu.